Dragi kuvari i kuvarice, danas ćemo pripremati piletinu na interesantan način. Verujem da će vam se dopasti. Danas pravimo batake u foliji. Dobrodošli na kanal Dobri recepti. Nadam se da će vam biti interesantan recept i da ćete ga odgledati do kraja, jer vas na kraju čekaju još neki interesantni recepti. A sada da vidimo šta nam je potrebno pripremiti za ovaj recept. 2 batka i karabatka, malo bibera po ukusu, kafenu kašičicu slatke aleve paprike, malo bosiljka, malo origana, soli po ukusu, 1 glavicu crnog luka, 4 čena belog luka i 1 tikvica. Krećemo prvo sa pripremanjem namirnica i za početak ćemo očistiti crni luk. Luk isecite na kolutove i na kraju te kolutove razdvojite jedan od drugog. Sada ćemo očistiti beli luk. Dovoljno je samo da ga očistite od ljuski i čenove ostavite cele jer ćemo ih tako cele staviti u pakovanje od folije. Na red je došla tikvica, oljušite i secite na kockice. Ako to još niste uradili, zamolit ću vas da zapratite kanal Dobri recepti klikom na dugme subscribe ili prati ako je na domaćem jeziku. Vas ne košta apsolutno ništa, ali će meni mnogo značiti kao podrška za sve ovo što radim, a nadam se da vam se dopada to što radim. Obavezno kliknite i na zvonce jer ćete na taj način uvijek prvi biti obavešteni kad na ovom kanalu bude objavljen novi recept. A nadam se da ćete ostaviti komentar da li vam se dopao recept. Hvala vam puno. Sada ćemo zamešati suve začine i sa njima ćemo posuti pileće meso pre nego što ga upakujemo u foliju. Stavite piletinu na sto i pospite zamešane začine po njoj. Stavite papir u jedan pleh gdje ćete ređati batake. Stavite isečeni luk na sto, tikvice i pripremite foliju na koju ćete stavljati piletinu. Možete krenuti sa lukom. Stavite par kolutova crnog luka. Luk će malo odvojiti piletinu do dna posude pa će vruć vazduh lakše kružiti oko mesa. Sada na taj luk stavite prvi komad mesa, dodajte 1 češanj belog luka i dodajte tikvice oko piletine. Kada ste stavili iseckanu tikvicu, spojite krajeve folije i presavite ih. Radite ovo pažljivo kako ne biste pocepali foliju, jer onda morate sve iz početka. Sada isto to uradite i sa druge dve strane. Kada ovako upakujete meso u foliju, obezbedili ste da sve hranljive materije i svi sokovi ostanu unutar paketa, a meso bude mnogo sočnije kada se ispeče. Ponovite ovaj korak i upakujte sve ostale komade mesa. Kada ste spakovali svo meso u foliju, uzmite jednu čačkalicu i svaki paket probušite na par mesta. Ovo radimo da ipak vazduh malo procirkuliše i da ne dođe do pucanja folije usled velike toplote.
Preostalo povrće možete staviti od gore preko folije, pa neka se tu lepo ispeče u rerni. Zagrijte rernu na 180 stepeni i pecite piletinu nekih sat vremena. Pri kraju možete proviriti kroz foliju da vidite kako se ispekla piletina. Ako volite jače pečeno meso, onda možete da ga ostavite još 15 minuta duže da se peče. Pogledajte još neke od recepata koje sam pripremio za vas. Nađe se za svakoga ponešto. Pozdravljam vas do narednog recepta i čuvajte se.